obzirom da smo primetili da u posljednjim nedeljama ne nose svi maske. Dakle, eto, desilo se i to da smo se malo opustili, tako da nije ni bilo mnogo putnika u vozilima, obzirom da je bio letnji red vožnje, ali primetili smo da ne nose svi putnici maske, da nismo odgovorni prema sebi i prema drugima. Ja uvek apelujem da mislimo i vozačima i kondukterima kojima je to radno mesto, oni praktično nemaju gde, jednostavno tu su 8 sati i ako ne zbog drugog, moramo zbog njih da nosimo maske. Zbog toga ćemo i da, i apelovali smo na sanitarnu inspekciju i komunalnu miliciju da pojačaju kontrole primjene tih mera. Dakle, do sada su naši građani, kažem, pridržavali su se mera, to je sve lepo funkcionisalo, u zadnje vreme malo smo popustili. Ja se nadam da ćemo se uozbiljiti, obzirom da su brojke zaista, da ne kažem dramatične, ali skokovi su onako ozbiljni. I moj apel još jednom da ljudi koji koriste javni prevoz da nose maske, nemamo sada više ni opravdanja da su velike vrućine, dakle temperature su se malo spustile, u vozilima rade klima uređaji, tako da ne postoji razlog da se ne nose maske u vozilima.